Dobro jutro, moje ime je Jelena i danas ćemo raditi jutarnje vežbe za oblikovanje nogu. Za početak ćemo krenuti sa laganim zagrevanjem. Postavite noge u pilates stav. Postavljamo petu, oslonjenu petu, koleno oslonjeno o koleno, čvrsto zategnemo zadnjicu, napravimo prostor između kukova i ribara, spustimo ramena lagano na dole, vrat da nam je slobodan, i pogled ispred vas. Udahom na nos, lagano pravimo polukrug. Napred, izdah. Dva. Izdah. Tri. Četiri. Pet. Šest. Idemo na nas. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Lagano se prebacujemo na ramena, pravimo lagane krugove ramenima, potrudite se da telo bude čvrsto i lagano dišite. Zatim ramenima na nazad, jedan. Dva, tri, četiri, pet, šest. Širi raskoračni stav, ne preširoko. Ruke stavite na struk i pravimo lagano krugove. Jedan, dva, tri, četiri, pet i još jedan, šest. Zatim krugovi na drugu stranu. Jedan, takođe se potrudite da stopala budu čvrsto na podlozi. Dva, tri, četiri, pet. S obzirom da radimo trening za noge, potrudit ćemo se da lepo zagrejemo svoje noge i pripremimo za rad. Jedan, ispružite nogu ispred sebe. Dva, tri, četiri, potrudite se da budete stabilni. 5, 6. Tom istom nogom idemo sad sa strane. Namestite noge tako da istegnete vaše stopalo i lagano podižemo nogu sa strane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zatim idemo nogom nazad. 1, 2, bez bilo kakvih oštrih pokreta i trzaja. 3, 4, 5, 6. Promena. Idemo sve to isto sa drugom nogom. Takođe naglasimo stopalo, istegnemo i podižemo nogu koliko možemo u datom trenutku. 2, 3, 4, 5, 6. Idemo to isto sa strane. Nogu se potrudite da postavite u pravoj liniji u odnosu na drugu, koja je stabilna i na kojoj se držimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Idemo sada to isto sa nogom nazad. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vraćamo se na prethodnu nogu, podignemo blago stopalo od poda i ispružimo samo nogu iz kolena. 1, 2, 3, 4, 5 i još 1, 6. To isto radimo sa drugom nogom. Podignemo blago stopalo od poda i takođe laganim pokretom ispružimo nogu do maksimuma pa vratimo nazad. 2, 3, potrudite se da je uvek pogled ispred vas, 4, 5 i još 1, 6. Spustimo stopalo pored stopala i zagrevamo lagano listove, 1, pa na 5, 2, pa na 5,
3, nast. 4, nast. 5, nast. 6, 7, i još jedan, 8. Sitno se podižemo na pete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ajmo još 6. I još 5, 4, 3, sve vreme čvrsti zatrnut stomak, 2, 1, držimo malo na vrhovima prstiju, potrudite se da imate balans tela, zategnite mišiće nogu, zategnite mišiće butine, lista, stomaka, ispravite leđa i pogled napred, držimo još 10 sekundi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, na izgled lako, ali samo još 5, 4, 3, 2, 1 i dole. Spremili smo se za današnji trening i krećemo sa treningom za naše noge. Postavite noge široko, šire od širine kukova, blago ukus u stopala kako bi vam bilo zgodnije. Međutim, ukoliko ne možete stopalo da postavite sa strane, možete i stopalo blago unapred. Udahom na nos, spuštamo se dole, ruke uz noge i izdahom se podižemo gore. Dva, takođe sa vreme čvrsti zategnut stomak i izdah. Tri, izdah. Četiri, izdah. Pet, izdah. Šest, idemo na osam, još dva. I još jedan. Držimo dole u izdržaju, zadnjicom na nazad, što dalje. Obratite pažnju da kolena stoje pod uglom od 90 stepeni ili ako niste sigurni koliko je to, pogledajte da vaše koleno ne prelazi preko prstiju. Držimo još 10 sekundi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I idemo drugu seriju. 1 i lagano gore isto. 2, 3, 4, 5 i još 3, još 2 i još 1. Ostaćemo opet u izdržaju, ali ćemo se malo istezati sa strane. 1, isto. Samo 4 pokreta, 2, 3 i još 1, 4. I lagano se podignite gore. Skupit ćemo noge i uradit ćemo klasičnu vežbu iskoraka. Širi raskoračni stav, pogled ispred vas. Ruke možete staviti na struk ili prekrstiti jednu preko druge, to jest preklopiti. Meni je lakše da držim na struku. Podignete stopalo zadnje noge, to jest petu, i spuštamo se dole. Jedan i gore izdah, vratimo petu nazad. Dva, izdah. Tri, četiri, čvrsti zategnut stomak. Pet, pogled ispred vas, lopatice na nazad. I još dva, i još jedan. Zatim ćemo zameniti noge. Takođe osam ponavljanja. Pripremite se za pokret, proverite da li ste stabilno nameštene i idemo dole. 1 i gore. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Idemo još jedan čučan. Ali ovaj put malo drugačije. U polučučnju se namestimo da sedimo i pravimo krugove kukovima. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Druga strana. 1, 2, 3, 4,
5, 6. Lagano se podignemo gore i raširimo noge do maksimuma. Spustit ćemo ruke dole i držimo u položaju istezanja. Zadržat ćemo nekih 30 sekundi, obavezno pogled na dole. Ukoliko se osjećate dovoljno fleksibilno, možete da spustite i laktove na pod. Držimo još 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bez naglih pokreta, lagano se podižemo gore, skupite noge, zatim se opet okrećemo boče na jednu stranu, spuštamo koleno dole, jedne noge i ispružimo stopalo. Druga noga, savijena u kolenu, ide što dalje na napred, tako da osetimo istezanje u kuku. Kako bismo se istegli što bolje, lagano spojite šake. Možete preklopiti prste i ostaviti ovako kao mali izgled pištoljčića ili držati dlanove jedan u drugi. Podižemo ruke gore i lagano povučemo ruke na nazad što više. Držimo. Budite stabilni i istežite se do maksimuma. Izdahom spuštamo ruku pored noge, pa ćemo zameniti jednu nogu sa drugom. Takođe, spustite stopalo noge koje je pozadi dole, istežemo kuk, pogled na napred obavezno, kičma prava, čvrsti zategnut stomak i što jače se istežite na napred kako biste osetili istezanje kukova. Spojimo dlanove, podižemo ruke visoko gore i idemo na nazad. Držimo. Spustimo ruku pored nogu. Sednemo na pete, ruke stavimo nazad i istegnemo se još malo na drugu stranu. Sednemo dole. Ispružit ćemo jednu nogu napred. Drugu nogu ćemo stopalom da oslonimo na butinu. Uhvatit ćemo se za prste i istezat ćemo zadnji deo nogu. Potrudite se opet da kičma bude prava. Pogled je obavezno ispred vas. Držimo. Promena druga noga, isti princip istezanja, stopalo oslonimo uz butinu i uhvatimo se za stopalo. Kada vežbate ove vežbe, možete vežbati bosi ili u čarapama, tako ćete imati bolji balans. Lagano se približujemo kraju treninga i spuštamo nogu pored noge. Uhvatimo se za prste, grudima se istežemo na napred, rukama se uhvatite za prste, ukoliko ne možete, uhvatite se za najdalju tačku vašeg tela u ovom trenutku. Potrudite se da osetite istezanje nogu i da držite kičmu ispravljenu. Držite još 10 sekundi, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To je bilo sve za ovo jutro. Vidimo se sledećeg jutra sa novim vežbama. Ćao!